Evo nas ponovo u studiju, kako je naš kolega Slobodan Cagić rekao, došao nam je novi gost. Sa nama danas u studiju gospodin Miroslav Miša Aleksić, autor knjige Autobiografija uživo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro. Kako ste ovog jutra? Teško ustajati rano ili vam je to... Pa nije. Ja sam jedan od retkih muzičara, rokera koji lako može da ustane rano. Kasno legnem, ali se probudim uvek negde oko 8 sati, onda čaj, razbuđivanje, novine i tako, redom. Dobro, mi ćemo ovog puta više pričati o vašoj knjizi. Evo, kako bi ja najavio, šokantna ispovest bas gitariste Riblje čorbe. U ovoj uzbudljivoj knjizi on otkriva mnoge tajne i nepoznate priče benda. E, sad mene to baš zanima, šta je to toliko nepoznato da nam izvedite iz knjige? Pa evo, pre svega, ja sam posle toliko godina bavljanja rock'n'rollom odlučio da napišem knjigu. Knjiga je moja autobiografija. Znači, sve ono što sam ja doživeo baveći se rock muzikom od moje prve gitare, tamo negde 60-ih godina, pa 70-ih, onda odlazak u Ameriku. U Americi sam završio 4. razred gimnazije i tu sam imao 2 benda u kojima sam svirao. Kad sam se vratio iz Amerike, napravio sam grupu SOS. To je bio neki moj prvi ozbiljni band sa kojim sam snimio 3 single ploče. I 78. godine poznanstvo sa Borom i Riblja čorba do dana današnjeg. To je već oko 33 godine. 33 godine ukupno Riblja čorba, što Bora kaže, mi smo mladi perspektivan band, budućnosti pred nama. Da, kakvi su komentari ljudi koji su pročitali knjigu? Mene zanima kakvi su komentari oni koji vas poznaju, da li su se nečim iznenadili? Pa odmah da kažem da su komentari izuzetno pozitivni. Ja sam se stvarno oduševio, zvalo me par nekih ljudi koji poznaju mene i poznaju rad Riblje čorbe i rekli su da mnogo ima stvari koje nisu znali u vezi Riblje čorbe i u vezi stvari koje su se dešavale oko benda. Kažu da se knjiga lako čita. Čak jedan moj prijatelj, Miša Amadeus, koji je inače naš tehničar binski, koji radi sa nama 20 godina, kaže da je pročitao knjigu za jednu noć. Kaže, kad sam počeo, kaže, nisam stajao. Kaže, toliko mi je bilo uzbudljivo. A veliki mi je, onako, drago mi izuzetno, veliki mi je kompliment što je moj najveći, najbliži saradnik Bora pročitao knjigu u jednom dahu. Putovali smo za Ljubljanu i on je u kombiju pročitao knjigu. Kad je uzeo ruke, nije ispustio dok nije pročitao. Koliko ste dugo pisali? Izvini, Bane. Godinu i po dana. Godinu i po dana. Godinu i po dana, 600 strana. Ljudi iz Lagune su bili, izdavačke kuće su bili malo šokirani kad su videli koliko je debela knjiga, što je malo i diglo cenu, ali jednostavno mnogo je tu bilo stvari koje sam morao da ispričam i jednostavno dug je vremenski period, tako da eto sve stalo u tih 600 strana, ceo moj životni put muzički. Zanimljivo je to što možemo da vidimo i neke slike sa turneja. Vidimo i vaše kuma u Bajagu. Jeste. Vidimo i sliku sa Titom. Da, da. Pa jeste. Nisam hteo da fotografije prate priču, nego sam napravio 2 fotogalerije. Znači, jedna fotogalerija je nekako u prvom delu knjige. Znači, od mojih dečačkih dana, odrastanje, prvi bend i tako dalje, do Riblje čorbe. I onda druga fotogalerija koja je u drugom delu knjige, koja prati Riblju čorbu praktično od postanka pa do dana današnjeg. Ima puno i kolora, ima lepih slika, stvarno vrlo retkih slika. Tako da mislim da će se dopasti čitaoci. Si vam zamerio neko što ste ga uvrstili u tu fotogaleriju? Ne, nije. Zašto? Mislim, to je moj životni put. Najpopularniji Jugoslaviji posle Tita, jedan od naslova. Šta biste nam izdvojili neku priču? Pa ima puno toga, stvarno. Ima puno tih zanimljivih i interesantnih priča. Možda onako jedna interesantna priča, onako zanimljiva, u vezi John McCoy-a, našeg producenta engleskog. Naime, mi smo u 80. godina bili toliko popularni da je produkcija gramofonskih ploča platila put u London i rekla je, idite u London i izaberite ko hoćete da vam bude producent. Mi smo otišli u London, kupili smo novine, New Musical Express, o kojem baš pišem, i videli smo ko je prvi na top listi, Gillan Band, aha, dobro, ko je njihov producent, John McCoy, e, njega ćemo da uzmemo. Mislim, bilo je para, bilo je mogućnosti. Mislim, izabrali smo čoveka koji je bio u tom trenutku najpopularniji i najpoznatiji kao producent. Uzeli smo njega kao producenta, on je došao ovde u Beograd i mi sad da bi ga impresionirali, njega i njegovu suprugu, odveli smo ga u nacionalni restoran Arhiv u okviru restorana Metropol.
I sad Englez, kao Englez, oni slabo jedu ono tost, mažu neke marmeladice i to. I mi krenemo sa ono pršutom, sirom, kajmakom, pa onda sarmice, pa pasulj prebranac. On nije ni znao da je to tek početak. Pa, ne, on nije znao da je početak. Kad je krenuo roštilje, ono da ne kažemo ono sve leskovski uštipci, ono i sve ćevapi i tako dalje, oni su jeli, kažu ovako nešto u životu nisu jeli. Otišli su u hotel, sutradan kad smo trebali da budemo u studiju, njega nema u studiju. Ja zovem hotel, niko se ne javlja. Odemo Bora i ja do hotela, šta se dešava? Joe McCoy i njegova supruga ne izlaze iz sobe. Dva dana su oni bili u sobi, kaže, ovoliko u životu hrane nisu pojeli, kaže, bilo je super, ali kaže, ne možemo se oporavimo. Tako da je bilo, ima tih priča stvarno neverovatnih i zanimljivih, ali eto, najbolje se knjiga pročita. Kako su devojke reagovale na vas? Ovo sad ste oženjeni, sve znamo, ali ja sam pre. Dobro je pitanje. Jel ima toga? Ima toga. Mogu vam reći da je bilo i nekih zamjerki, kao mnogo malo ste pisali obožavateljkama. Ali pisao sam onoliko i meri koliko sam mislio da je to koliko potrebno. Koliko ste smeli? Koliko sam smeo, a kao broj jedan, a kao broj dva. Nisam hteo nikoga da uvredim. Jednostavno nisam hteo da se niko osjeti pogođenim i uvređenim u knjizi, tako da sam pisao onoliko koliko je zanimljivo, a ima zanimljivih priča, naročito naše gostovanje u Makarskoj mjesec dana gdje smo svirali u jednom kampu gdje je bilo devojaka sa svih prostora bivše Jugoslavije i gdje smo od ujutro do uveče se družili sa Slovenkama, sa Hrvaticama, Makedonkama i tako dalje. Što se tamo nisam... Evo ga, Bane. Da, to je komentar Baneta Jankovića. Da. Evo, ja sam htjela da ono što mene lično zanima, kako je to kad čovjek krene da piše svoju biografiju i jeste li zapisali prvo negde? Sad ću, znači, idem korak po korak. Ili ste odjednom seli i počeli da pišete? Kako je sam taj proces? Ne, odjednom sam počeo da pišem. Jednostavno, kad sam seo za kompjuter i kad sam počeo da pišem, nekako sve mi je samo dolazilo, slike su se ređale kao na filmu i jednostavno ceo taj moj život, sve od onog početka, muzičkog početka, kroz Riblju čorbu, sve je išlo nekako lako i nekako svojim tokom. Naravno, imao sam sve CD, imao sam singlove, imao sam neke novinske isečke, imao sam puno fotografija, tako da sam morao da imam neku osnovu zašto da se uhvatim. Ali priče i događaji su išli sami po sebi i vrlo lako sam evocirao uspomene. Malo mi je bilo teže sa pričama iz osnovne škole i srednje škole, ali tu sam kontaktirao sa mojim drugarima koji su svirali sa mnom u tom nekom prvom bendu koji se zvao Na ivici pakla. To su bili tada ono kao samo da bude što bombastiji naziv. Kontaktirao sam sa njima čisto da me podsete kako je to izgledalo tih 60-ih, kraj 60-ih godina, ali ono od 70-ih, 80-ih pa na ovamo već je sve išlo lako. Da li je Lutka sa naslovne strane neka prekretnica? Lutka sa naslovne strane je svakako pesma koja je odredila našu karijeru. Da, ima jedna zanimljiva priča, Vlada Džet, naš kolega, poznati urednik 202-ke, kada je, pre nego što smo snimili Lutku sa naslovne strane, kada smo Bora i ja napravili bend, ja sam svirao u grupi SOS, a Bora je bio u Suncokretima, pa smo onda se spojili i napravili Riblju čorbu. Vlada Džet je rekao Bori, šta ćeš ti sa Mišom, kaže onima momcima iz SOS, pa on kaže pojma nemaju se svirkom. I Bora rekao, pa nemoj tako, kao, mislim, nije baš tako. Ma ja ti kažem, kao, to su luzeri, kao. I onda smo snimili Lutku sa naslovne strane. Kad se pojavio single Lutka sa naslovne strane, Vlada Džet je sreo Boru u gradu i rekao je, znaš šta, pogrešio sam, bit će od vas nešto. Znači, to je bila pesma koja je, ono, potpuno nas izbacila gore. I eto, vidite, danas u cvijetu mladosti, u 33. U cvijetu mladosti. I samo kažem da PGP isto nije verovao u Lutku. Mislim, verovao je. Oni su izdali tu single ploču nekih 5000, strahovitih 5000 primjeraka. I mislili su to, ako prodamo, kažu, to će biti fenomenalno. Lutka sa naslovne strane single je prodata u 100.000 primjeraka. Tako da oni sami nisu mogli da veruju šta ih je snašli. Evo, mi vam želimo još puno uspeha i naravno ovoj 2012. novi godin. Hvala i vama. Izuzetno mi je bilo prijatno kod vas i nadam se da će čitaoci uživati u knjizi. I mi smo sigurni u to. Evo, Bane i ja ćemo je prvi pročitati u dahu, kao što su to mnogi uradili. Mada ja vidim da je naš urednik dobio ovu knjigu. Naš urednik. Dobro, spremit ćemo. Dobar je, Ivan, pozajmit ćemo. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost.